Koliko smo svesni svog maternjeg jezika? Koliko smo spremni da ga sačuvamo, da ga očuvamo i ostavimo budućim pokoljenjima na čuvanje i upotrebu? O ovoj temi ću pričati sa Katarinom Janković-Popović iz Kulturnog centra, s obzirom da se pripremaju da Dan maternjeg jezika obeleže na prikladan način, ali možemo pričati i o drugim temama koje se tiču upravo ovog puta srpskog jezika. Katarina, dobar dan i dobrodošla u Nedeljom popodne. Dobar dan, bolje vas našla. Koliko smo generalno svesni koliko je za jednu naciju bitno očuvanje jezika? Mi imamo najlepši jezik u svetu. Svako će reći za svoj jezik da je najlepši, ali koliko smo mi spremni da ga sačuvamo? Svaki jezik živi onoliko dokle god živi narod koji govori tim jezikom. Dakle, dokle poslednji Srbin bude govorio srpskim jezikom, mi ćemo imati srpski jezik. Mislim da na jezik naravno treba gledati na deo naše kulture i na veoma važno sredstvo komunikacije pre svega. Dakle, to je uvod da kažem da zapravo neka modernija poimanja jezika i jezik shvataju kao oruđe za komunikaciju. Dakle, jezik jeste deo društva i utiče na društvene procese i promene, isto kao što i društvo, opet u toj povratnoj sprezi, deluje na jezik, pa se tako naš jezik značajno menja i mnogo je drugačiji nego što je bio reformisani jezik Vuka Stefanovića Karadžića. Dakle, jezik je živa stvar koju koriste stanovnici jednog prostora, jednog naroda i ne treba ga posmatrati onako kao što se posmatrao u nacionalističkim, da kažem, teorijama 19. veka gde je jezik bio isključivo vezan i shvatan kao nacija i kao nacionalni entitet i neka pripadnost nacije. Svako danas, evo posebno u savremenom svetu, je bilingvalan. Znači svako od nas sigurno govori bar engleski jezik još ili se bar koristi engleskim jezikom. Takođe svi koristimo dva pisma. Mi koristimo naporedo i ćirilicu i latinicu. Tako da jezik jeste važan i treba zbog bolje komunikacije i boljeg razumevanja jednih i drugih, zbog boljeg razumevanja poruka koje dobijamo putem jezika, pa sad možemo govoriti o medijskom jeziku, o različitim diskursima na kraju krajeva. Jezik jeste važan i on jeste deo našeg obrazovanja i ne našeg, nego svakog pojedinca, deo kulture i obrazovanja svakog pojedinca. Treba se truditi da govorimo što tačnije, što tečnije, što bogatijim jezikom, ali ne treba bežati od modernizacije jezika. Dakle, ne treba biti isključiv. Ako mi poznajemo dva pisma, to je odlično. Znači, poznajemo i latiničko i ćiriličko pismo. Naravno, nama je Ustavom zagarantovana ćirilička upotreba pisma. Isto tako, neće nas pojesti anglicizmi i reči koje dolaze iz stranih jezika. To je dobro da jezik može da bude savitljiv, da može da prihvati te promene, da može da se modernizuje, da može da se transformiše nasuprot purizmu koji smo viđali i u državama bivše Socijalističke federativne republike i Jugoslavije koje nastoje da možda nekim nasilnim putem stvore neku svojevrsnu leksiku, rečnik i da ne dozvole upliv stranih reči. To je uvek bivalo i to će uvek biti. Znači, važnije su možda neke druge stvari, da malo više se bavimo kulturom, malo više da pratimo, bogatimo svoj rečnik, malo lepše da govorimo, da naravno pazimo na pravopis, ali to nije sveto pismo, to nisu sveta pisma, to se menja. Kada si pomenula modernizaciju jezika, da li si mislila upravo sve više korišćenje tih stranih izraza i reči od tendera, apliciranja i ostalih fraza koje su se već odomaćile u srpskom jeziku? Pa jesam, neke su se adaptirale, odomaćile, neke se već koriste. Dobro, neke nije neophodno u tolikoj meri koristiti, ali opet kažem, nekada čujemo puno takvih glasova i boraca za očuvanje ćirilice, boraca protiv tog upliva stranih reči
nije to najveći problem. Postoje i drugi problemi kada je jezik u pitanju. To je upravo ovo što sam rekla, znači nedovoljna obrazovanost, nedovoljna pismenost, manji fond časova u školama, nedostatak lektora u medijskim kućama. Tako se možda i najpre čuva jezik, a ne nekim jeftinim promocijama i jednom na dan maternjeg jezika potezanjem ovakvih tema, ćiriličko ili latiničko pismo. Kulturni centar će obeležiti ove godine, kao što ste pomenuli, 21. februar, dan maternjeg jezika. Mi ga nismo na sam dan obeležili iz nekih organizacionih razloga, ali to jeste uvod u program koji već 4. godinu za redom organizujemo u Kulturnom centru. To je tribinski program koji ima jednu edukativno-dijalošku formu i na takvim tribinama koje smo nazvali jezička kultura mi se bavimo temama upravo ovim o kojima smo sada govorili, znači maternjim jezikom, pismom, pismenošću, kulturom govora i uopšte lingvističkim nekim temama i mogu da zaista sa radošću kažem da ćemo ove godine imati vrlo kvalitetan i dobar program. Razgovarat ćemo o rodno senzitivnom ili rodno osetljivom jeziku, o tome zašto nam je potreban rodno osetljiv jezik i da li nam je uopšte potreban rodno osetljiv jezik. Doći će nam 2 lingvistkinje iz Novog Sada koje će govoriti o tome. To je bio deo njihove doktorske disertacije gde su one proučavale zapravo vidljivost žena u profesijama. Pa to kod nas često također narazimo na otpor kod nekih filologa, možda neke starije ili tradicionalnije škole, gde se opiru upravo tom zvučanju. Pa ne znam, imali smo prilike da čujemo psihološkinje, pedagoginje. Pa ovde nije reč o zvučanju, nego o delovanju jezika, jer jezik zapravo deluje. O tome ćemo pričati i takve ćemo teme približiti našim sagovornicima, a sa posebnim zadovoljstvom ću naglasiti da će 9. marta naš gost biti cenjeni profesor Ranko Bugarski, naš čuveni profesor sociolingvistike i anglicistike, inače član Saveta Evrope za male jezike, da tako kažemo, koji se bavi, kao član Saveta Evrope, bavi se statusom manjinskih jezika u okviru evropske porodice jezika. Tako da će nam on upravo govoriti nešto i o, predstavit će nam svoju novu knjigu Jezici u potkrovlju, a srpski jezik je zapravo jezik u potkrovlju. Ako posmatramo te velike zajednicu Evropsku uniju i jedan krovni jezik koji je evropski, a to je engleski jezik, ako ne i lingva franca savremenog doba zapravo, onda ćemo o svim drugim malim jezicima, a to su zapravo mali narodi kao što je naš narod, a mi smo predstavnici tog jednog malog jezika, onda su svi ti jezici u potkrovlju. Pa ćemo upravo pričati o tome gde je mesto našeg jezika u okviru evropske porodice jezika. Govorit ćemo nešto i o, gospodin Bugarski će nam pričati upravo iz tog iskustva kao člana Evropske komisije. Također ćemo pričati i o ovome, o tim o modernizaciji jezika. Gospodin Bugarski se izrazito bavi slivenicama ili takozvanim jezičkim blendama. To su te neki elementi kojim se jezik modernizuje i menja. Tako da zaista za stručnu javnost, pre svega za profesore filološke struke, ali i za decu, učenike filološke gimnazije i škole za obrazovanje vaspitača, koji su naši inače redovni gosti na ovim tribinskim programima, zaista će biti dosta kvalitetnih tema ove godine. Koliko, gledam kod mladih, sve češće u upotrebi skraćivanje reči koje se koriste pre svega za dopisivanje na društvenim mrežama. Koliko to skraćivanje reči može da utiče na sam jezik i njegovo očuvanje,
Kao i to, pa evo ja sad gledam kod sebe u košuljici kako sam je napisao, ne koristim ć, već ga menjam za slovo c, ne koristim š, već ga menjam za slovo s. Koliko sve te stvari mogu da utiču na očuvanje jezika? Pa što se tiče ove takozvane ošišane latinice koju sada spominješ, dakle to je latinica u kojoj nemamo onih... Kvačice, je li? Tako je. Ja ne znam zašto to radiš. Ti imaš na tastaturi tu opciju koju samo treba da pritisneš i imat ćeš regularnu latinicu. Ali prosto navika, tako. Evo, gledam se kolege kada pripremaju vesti, svi manje više koriste. U redu, ali tebi to software omogućava. Znači, to je jedna nemarnost, ja bih rekla. Mislim, ne vidim šta bi bilo drugo posredi, jer tebi software daje tu mogućnost. I na Androidu i na kompjuteru. Znači, nije stvar nemogućnosti, nego ne znam čega, nemara. Nisi to uradio, a možeš. Ne vidim drugo objašnjenje. Pa, što se tiče skraćivanja, jezik prirodno ima potrebu, to je takozvana u lingvistici jezička ekonomija. Znači, mi imamo potrebu da spontano skraćujemo reči i da ekonomišemo jezički. A posebno danas u eri brzih promjena, brzog života, bržeg načina komunikacija, više različitih kanala komunikacija koje koristimo. Imamo niz aplikacija na Androidu kojima možemo simultano da čatujemo, da razgovaramo, da razmenjujemo poruke. Znači, da bismo simulirali živu komunikaciju koju ne možemo da postignemo prosto ubodima tastature, mi skraćujemo. To je prirodno je, jezička ekonomija. Ja mislim da to ne može da ugrozi preterano. I apsolutno takve pojave su pojave i iz toga nastaju različite sad žargonske reči. To je, ajde kažemo, jedna pojava. BDV, je li tako, by the way, to je ta neka, ili već, šta bismo rekli? NZM, NZN, da. To je stvar jezičke mode i jezičkog trenda. Znači, to je sad, u ovom trenutku, to ne znači neki drugi trendovi će pogaziti taj trend. To je ono, jezik je živ i jezik se menja i jezik pripada njegovim govornicima. Kako ga budemo menjali, naravno, postoji u lingvistici poznato jezičko planiranje, postoje stručnjaci koji se bave predviđanjem u kom pravcu će se kretati promene, koji se vidovi neki gramatički naporedo odvijaju, možda će prevagnuti jedan. To se sve može predvideti i jezičko planiranje i postoji zbog toga da se usmeri tok, dakle, ipak da se strukturno jezik sačuva i strukturno on će se sačuvati. Ja mislim da ovo nisu toliko krupne promjene koje će ugroziti jezik. Opet kažem, veći je problem nečitanje, neobrazovanje, negovorenje, to je problem. Pokušat ću za sljedeću emisiju Košuljicu otkuca sa č i obavestit ćete kako mi ide. Hvala na gostovanju u emisiji. Hvala vama puno.